Mora da je ovde negde. Jel ovo? Tražimo prebranac, ne želudac. Ne kapiram, bio je u Suljpa ćošetu sinoć. A da ih nisi možda bacila? Hej, uličar nikad ne baca dobru konzervu pasulja. Pogotovo ne ako je to 200 grama dobrog prebranca. Ako ga ne nađemo do večeras, gladujemo. Grumene, prestani da cmizdriš, još nije podne. To nisam bio ja. Pođi ti sa mnom gde nam sunce ne sja, na pišačku smrdi i na puno zla. Treba biti pravo đubre da preživiš sve.